Moje srce puno što sam ponovo u Pirotu, a pogotovo na ovom festivalu, na ovoj reviji, i na ovom zaista zanimljivoj reviji predstava ovih malih formi, zato što treba negovati i ovaj žanr. Pre svega da se zahvalim samom gradu Pirotu, a samim tim i Narodnom pozorištu Pirot, koji je, pored svih ovih nedaća koje su nas zadesile, uspelo da organizuje ovakav festival. Zaista, mislim da je to praznik svaki put, zato što vrlo lako je odustati zbog svih stvari koje su nas zadesile i treba imati mnogo sluha i mnogo energije uložiti da bi se ovako nešto organizovalo. Hvala im na tome što ovaj festival, ova revija živi i dalje i treba da živi. Želim joj još puno, puno godina. Nadam se da ću ja da odgovorim svaki put kada budem bio pozvan, sa velikim zadovoljstvom, zato što ovaj susret večera sa ovom pirotskom publikom mi zaista puno znači. Ja volim svaku publiku, zaista ne mogu da je odvajam, ali nekako svaki grad je poseban po nečemu, a vaš grad je poseban po publici koju imate, koju negujete, i to se vidi. Namerno čuvam taj dijalekt juga Srbije, zato što mislim da je on autentičan i zato što mi moramo da ga čuvamo i da ga negujemo, prosto i da ga promovišemo. Svedoci smo raznih nekih dešavanja i napada na taj naš govor u nekom pežorativnom smislu, ali mi smo ti koji treba da ga branimo, mi svi koji smo odavde i da ga sa ponosom pronosimo i da govorimo na tom dijalektu kad god možemo. Ali ja sam opet s druge strane, pošto igram po čitavoj našoj Srbiji i regionu, znam da je u pitanju manjina, u stvari, koja može tako da gleda nekako drugačije nego kako bi trebalo, a to je da smo mi njima simpatični, da je to njima prilično ezoterično i da prosto u društvu nas i teraju da mi tako pričamo, ne bili uživali još i više. Ovo je poslednja moja monodrama, pre 11 dana je bila premijera, tako da ovo najsvežije, još se dimi, još je to sveže. Ovo, zaista, uobičajeni tandem, Branislav Marković pisac i ja kao Roki, smo i ovoga puta eto, ispričali jednu priču o Rokiju i trudili smo se u stvari da pre svega zabavimo publiku, jer u principu, kažem, ona nema nikakvih drugih aspiracija, umetničke vrednosti nekakve. Ali s druge strane, ako mogu da podvučem crtu i liniju, mislim da je u stvari najveća umetnost nasmejati danas čoveka.